Pozdrav drugari, moje ime je Peđa Golović. Evo danas pravimo videoklip vezan za drugi, odnosno nastavak videoklipa vezan za GoPro kamere. Kao što vidite ovde, znači kupio sam GoPro kameru 9 Black. Pa evo želeo bih to da podelim sa vama i da vam kažem zašto sam se odlučio za GoPro kameru 9 Black. Evo to je ta kamera. Znači to je ta kamerica u pitanju. Vidite, ima napred display, ima ovo sočivo dobro i pozadi ima display, znači, pa ćemo malo više o tome. 9 Black GoPro, kao što vidite, za razliku od drugih kamera koje dolaze kad ih poručite, odnosno kad ih kupujete, ova je onako da kažem luksuzno upakovana, jer to je trenutno najbolji model što se tiče GoPro-a. Naravno izašao je GoPro 10, ali razlika je vrlo mala, pa ću da vam objasnim i razliku u videu, jer došao sam na ideju da snimam ovaj video, jer kažem opet, svi vi videli ste sami prethodno video, kupio sam onu GoPro 3 Silver, pa nisam bio zadovoljen i da kažem, istrgovao sam dobro. Juče sam je prodao, platio sam je 40 eura sa dosta delova, juče sam je prodao za 40 eura sa manje delova, znači jedan deo tih delova sam zadržao za sebe. Tako da sad imam tu neke stalke i neke ovako te nosače za snimanje iz auta, za biciklu, za postavio sam nešto što mi je bilo potrebno, a što mi nije bilo potrebno naravno sam dao tom nekom Nemcu koji je kupio, juče sam mu poslao za 40 eura. Tako da sam kupio za 40, prodao za 40, nisam izgubio ništa, a dobio sam delove koji su meni potrebni gratis. Pošto su ovi delovi skupi, ovaj boga mi drža za auto košta nekih 30, čudi mene 30, nekih 18 do 20 eura, znači na internetu da ga nađete, na Amazonu ili preko eBaya. Tako da, zato mi se sviđa ova Nemačka ovde, što možete da vrlo lako prodate nešto što vam nije potrebno ili da kupite nešto što vam je potrebno, da to iskoristite i da ga prodate preko interneta, znači to ide vrlo brzo. Znači ona kamera kod mene nije bila ukupno 3 dana, znači kupio, istestirao i prodao je. Kupio sam 9 Black, znači kao što vidite nisam na internetu našao neko malo šire objašnjenje vezano za te kamere na našem jeziku, to su uglavnom Englezi radili neko ispitivanje, Nemci ovde, pa sam gledao na njihovom, pa ću to da kažem što sam čuo i ono što sam uspeo da proverim, da ja ispričam. Jedini test koji je odradio, da kažem onako baš test kakav treba da se odradi za GoPro kamere je odradio gospodin Zoran, zaboravio sam prezime kako mu je, preko YouTube-a njega sam gledao, on ima kameru GoPro 10 je kupio ove godine, znači pre par meseci GoPro 9 ima i onda tamo ima GoPro 8 i neku GoPro 6, pa je odradio testiranje sve tri kamere i došao je do zaključka da je od te tri kamere trenutno najbolja GoPro 9 Black. Zbog čega je ona najbolja? Razlika u kvalitetu slike, odnosno video snimka u onoj rezoluciji 5K, 4K, šta ja znam tamo 5,2K, koliko već to ima, tih K sa nekim frame-ovima, je vrlo mala, to je više natpis ovde na kutiji kad kupujete, znači da uočite svojim okom i kad pustite na laptopu, znači ta razlika je vrlo mala, gotovo nevidljiva. Druga stvar, šta je još bolje kod kamere GoPro 9 Black u odnosu na kameru GoPro 10 Black, model koji je izašao posle toga, znači one su gotovo iste kao što vidite, znači GoPro 9 Black i GoPro 10 Black su gotovo iste, razlika je samo ovde u natpisu. Kod 10-ke piše plavim slovima, a kod 9-ke piše znači ovim sivim i ovde vam je broj 10 umesto 9 Black, eto, to je razlika samo i razlika je u vratancima gde stoji baterija, znači kod 10 Black su vratanca plastična, ne znam iz kog razloga, a kod 9 Black su vratanca aluminijumska, što ja mislim da će imati bolje hlađenje ova kamera, s obzirom da se jedna, druga i osmica kao treća GoPro kamera jako zagrevaju, jako puno zagrevaju prilikom svog rada. Znači gospodin Zoran je odradio, to možete pogledati, nađete ga na YouTube-u i možete da pogledate njegov video gde su sve tri kamere postavljene u istom režimu rada, znači 4K 60 frame-ova i radio je test, znači pustio je sve tri kamere da snimaju. GoPro 10 je
posle 20 minuta i 23 sekunde imala overheating, znači pregrejavanje, i ugasila se. GoPro 9 Black se ugasila posle 38 minuta i ne znam koliko beše, 30 sekundi, ja mislim, znači to je 18 minuta duže, imala overheating, pregrejavanje, ugasila se, dok GoPro 8 je imala pregrejavanje na 42 minuta, znači skoro 3 minuta duže nego GoPro 9. Tako da zbog tog razloga sam ja odlučio da kupim GoPro 9 Black, a ne GoPro 10, jer u pitanju je bilo, znači, samo to pregrejavanje. E sad, preko interneta sam video, e sad to ću ja sve, kažem opet, ajmo, ja sam, ulazim u nešto novo, znači gledat ćete dobre snimke, gledat ćete dobre videozapise sa Bodenzea, snimke sa bicikle, prirodu, znači svašta ću da snimam nešto lepo, jer stvarno ima, evo, istestirao sam jutro s ovu kamericu na kratko, jer stvarno ima dobru rezoluciju i ovaj, stvarno pravi kvalitetne videozapise i kvalitetne slike, pa ću se truditi da napravim što bolje da imate da gledate, jer po meni je YouTube kanal nešto što u današnje vreme, gledajući ovu ludu televiziju i ove informacije kako se manipuliše medijima, YouTube kanal je po meni nešto gde možete naći prave informacije, znači od pravih ljudi. Znači, nadam se da svi ljudi koji snimaju ovde kao što snimam i ja prave, znači da to bude onako najiskrenije i da znate, znači, pravu istinu o proizvodu, o bilo čemu. Ja od ovog nemam ništa, ne reklamiram niti GoPro, niti bilo šta, niti sam dobio novac, niti šta, ja sam ovu kameru platio svojim parama. Znači, hoću da kažem kako jeste, da sutra dan ako neko bude želeo da je kupi, da zna prednosti i mane, ne da kupi, kao što su pojedini kupovali GoPro 8 i 7, pa imaju probleme posle jer prodavci im nisu rekli neke mane sakrivene. Tako da smatram da YouTube kanal bi trebao da ima neki drugi pravac, makar moj kanal praviću, ali tako nadam se i bilo koji, znači da ima nešto lepo, da dođete na mom kanalu, da možete da vidite, da čujete nešto pametno, i ovaj, ujedno i moja video galerija, da ja često gledam svoje snimke sa putovanja i sa dešavanja, jer opet kažem, manipulacija medijima preko televizije i preko radije je nenormalno u današnje vreme i dosta toga se skriva, znači klasičan marketing i prodaja, znači svega. U zadnje dve godine smo preko televizije gledali isključivo klasičan marketing i prodaju svega, znači od lekova, da ne nabrajam sve, samo prodaja. A na YouTube-u to ipak nije prodaja, mi neki normalni ljudi to snimamo onako da vama bude zanimljivo. No, znači, dobijete ovo GoPro 9 Black u ovom luksuznom pakovanju, znači kad se otvori, unutra je tvrda, tvrda futrola za prenos te kamere, koja ima ovaj dodatke, znači neke dodatke osnovne dobijete, tu je jedno kratko uputstvo sa nekim stikerima za GoPro, tako da to je to. Ja imam fore 14 dana, zašto mi se sviđa Nemačka ovde u odnosu na Srbiju i na bilo koje druge prostore kod nas, zato što ovde imam fore 14 dana da testiram GoPro 9 Black. I u tih 14 dana, ukoliko ta kamera ne bude zadovoljila moje potrebe, znači ne bude mi se svidela, ja mogu da je vratim u ovom originalnom pakovanju u prodavnici gde sam je kupio, znači mogu da je vratim sa 100% povratom novca, to mi se sviđa ovde, znači 14 dana mogu da je koristim i da je vratim nazad. Kažem, ne sviđa mi se, ne odgovaram, vratite mi pare. Naravno da ne bude oštećena, to je to što mi sviđa. Tako da, zbog toga sam uzeo GoPro 9, razlika između GoPro 9 i GoPro 10 je bila u 120 eura, znači, to nije velika razlika, ali opet kažem, gledajući gospodina Zorana koji je to jako, jako dobro objasnio, i taj sistem stabilizacije pokreta kod GoPro 9 i 10 je po kataloški neka broj jedna, neka jedinica, ali opet kažem, to je veoma, veoma, veoma neprimetno, znači veoma teško se može primetiti kad se gledaju snimci, i tako da sam odlučio zašto bi dao 120 eura više, kad mogu uzeti ovu. Pritom ova duže traje, druže drži baterija. Sa baterijom ovom, znači do overheatinga može da se snima, znači kako smo rekli 38 minuta, a sa pauzama piše tamo da može da snima do 3 sata, i nešto, skoro do 4 sata piše da može da snima. Tako da to ćemo da vidimo. Do duše, ovoj snimke što sam ja radio, ona se stvarno zagrejava, ne mogu da kažem da ne, a i normalno ima dva displeja, taj procesor, celokupna taj softverski program unutra koji je napravljen, znači naravno da će da vuče bateriju da se zagrejava, ali vidio sam preko interneta da postoji
jedno aluminijumsko kućište koje može tu da se stavi i ovde dole imate, znači ovako, vidite ono, samo u sebi ima ove nosače, tako da tu može da se odmah zakači. Ona je sama po sebi vodootporna, otporna na udarce, display je touchscreen, ovaj, i da kažem, za početak je ok, ovaj, to aluminijumsko kućište bi kupio, jer opet kažem, to su akcione kamere koje ja mislim da zaslužuju, znači ne statično snimanje ovako kao što snimam sad ovim telefonom, nego recimo u pokretu i na bicikli ili eventualno vodi, i onda nadam se da ako budem kupio to, kad budem kupio to aluminijumsko kućište, da će ono dovoljno da izvlači toplotu, odnosno da hladi kameru prilikom vožnje bicikla, pošto sam prvenstveno za to i kupio kameru, da mogu da je vozim. Tako da, evo, upalit ću je na kratko da vidite, znači ima display napred, znači ima display napred, ima display pozadi, evo tu se ja vidim, znači koji je sa touchscreenom, vidite sami, znači ima opciju fotografija, opciju videa i opciju nekog ovaj time recordinga, nekog kružnog snimanja, tako da to je to. Inače kamera je stvarno lepo dizajnirana, crna, jeste malo teška, ali ovaj, da kažem, ja sam za početak zadovoljan sa njom. Tako da vidjet ćemo. Eto, to bi bilo to, da ne dužim video. Do sledećeg videa, pozdravljam Peđa Golović, očekujte dobre video snimke, dobre video klipove, i ovaj, kad budem provalio kako kamera funkcioniše, ovaj, pravit ćemo opet još jedan video, možda čak i neki tutorial, da možete da vidite i vi koji budete želeli da je kupite, ovaj, da vidite kako se to podešava i šta se radi, jer kažem, na našem jeziku nisam našao sam samo jednog gospodina Zorana koji je to ovaj odradio stvarno dobar test. Do sledećeg videa, pozdravljam vas puno, Peđa Golović, a vi ako hoćete, evo, rekao sam, znači razliku između GoPro 9 i 10 i 8, znači 8-ica je već zastarela, 9-ka i 10-ka su kamere koje su izašle u poslednjih, da kažem, ajde, godinu i po dana, ovaj, dve godine neka bude, nebitno, ovaj, 10-ka izašla je, mislim, prošle godine u septembru, tako bi trebalo da bude, pošto je, mislim, oni septembar, oktobar GoPro izbacuje kamere, tako da, ovaj, ko bude hteo da kupi, ja sam kupio 9-ku zato što ima metalna vratanca, nema plastična, smatram da će bolje da se hladi, još kad budem stavio tu aluminijumsku futrolicu, znači oko nje, da će aluminijum na aluminijum bolje da prenosi toplotu i da će bolje da se hladi, da ću moći da postignem snimanje duže od 30 i nešto minuta, koliko smo rekli. Dok GoPro 10 ima plastična vratanca i ovaj, ima taj overheating, pregrijavanje mnogo ranije nego ova kamera, tako da u principu softverski unutra je gotovo ista, i spolja je gotovo ista, čak i ovi lensovi mogu da se menjaju, znači sa GoPro 9 i 10, znači to su iste kamere spolja, samo je razlika u boji ovde što je plavo i unutra što je, eto, kao ima neki softver već. Pozdrav do sledećeg videa.